Za vas smo pripremili i dosta novih stvari što se tiče. Imaćemo i pevača, našu zvezdu Granda ovde iz Pirota. On će biti naš specijalni gost, tako da ćemo da se potrudimo da za naše Piroćance napravimo jedan stvarno spektakularan događaj, jedan zaista lep koncert. Publika može da očekuje da čuje da u pirotskom kraju ima jedan zaista kvalitetan orkestar, da on radi od starih stvari kao što su starograste, stare pesme, do najmodernijih, najpopularnijih stvari. Što se tiče, radimo mi i folk pesme, radimo i pop pesme, a ove godine ćemo predstaviti i par rock pesmi.